Da li alfa mužjak, alfa muškarac i alfa žena mogu biti par? Odnosno u prevodu, da li dominantan muškarac, zavodnik ili narodski rečeno frajer, može biti par sa zavodnicom, vamp, ženom, devojkom koja je dominantna kao i taj muškarac. Da li su oni idealan par ili je to samo teorijska kategorija? Šta vi mislite o tome? Meni se čini da je to više teorijska kategorija i da je to nešto idealno što bi ljudi želeli da bude, ali u praksi se to mnogo puta demantovalo. Naravno da je bilo mnogo primera gde su slavni i poznati, pa uzmimo na primjer da je, kad je neko slavan i poznat, da je on neki dominantan muškarac, recimo u svetu, holivudskom svetu, bilo je tih primjera, gde su u to vreme, da sad ne imenujemo, vi ćete znati ko su oni, u to vreme kad su bili u njihovom prime time-u na vrhuncu karijere, to je možda bilo pre 10-15 godina, najpoželjniji tad, jedan od najlepših glumaca, je bio sa najpoželjnijom i najlepšom glumicom. I uzeli su se i dobili su decu. Pre toga je taj glumac bio u vezi sa nekom relativno poznatom glumicom, ali koja nije bila baš top hollywoodska glumica. I onda je nju ostavio zbog ove. Međutim, ta bračna sreća nije dugo trajala, jer su se rastali. I mislim da je ona tu izdominirala, bila je dominantnija, i on je tu pokazao da je podložan. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ne može da bude dvoje dominantnih. Uvek mora da bude klackalica. Ili ovako, ili ovako. Ne može da bude ravno. Egal možda bude samo u momentu kad neko ide gore, a neko ide dole, pa se sretnu u tom jednom trenutku, ali nastave svoje kretanje. Egal nikad ne može dugo da traje. Zato što je to u ljudskoj prirodi tako. Ne može da bude ravnoteža. Uvek neko mora da bude gore, neko dole. Neko mora da dominira, a neko da bude submisivan. Zašto je to tako? A to vam je svugde tako, i u životinjskom svetu. Kod parova. To je stvar energije. Svako hoće da bude na onom mestu, da bude u onom položaju gde će moći da dobije najviše energije od nekog koji je u njegovoj blizini. Bilo to sad u ljubavnim odnosima ili u poslovnom svetu, svi se bore da dođu na tron. Pa bio taj tron stolica na čelu stola u nekoj običnoj porodici, to je neka vrsta trona, ili bio onaj tron carski, gde je neko vladar carevine. Ili bio to onaj tron vladara i senke, koji u stvari vladaju celim svetom, po nekim teorijama. Mada to ima logike. Svako hoće da dođe na što više mesto. I tako vam je i u ljubavnim odnosima. To je večita borba za supremaciju, za vladavinu. Vi ćete možda prihvatiti u jednom trenutku da budete submisivni, odnosno podložni.
zato što vam se partner sviđa. Smatrate ga kvalitetnijim od sebe i sretni ste što ste sa njim, što on uopšte hoće da bude sa vama. Sretni ste zbog toga jer time što partner hoće da bude sa vama pokazuje da ste vi kvalitetni. Ali partner za koga vi mislite da je kvalitetniji od vas, ne partner za koga vi mislite da je manje kvalitetan. On vas neće impresionirati i on vam neće stvoriti dodatnu vrednost. Samo onaj za koga vi mislite da je kvalitetan, kad vam on oda priznanje da ste i vi kvalitetni time što je s vama, onda ćete vi sebe više vrednovati. I onda ćete pristati da budete sa njim. Međutim, kako vreme protiče, šta se dešava? Upoznajete tog partnera i automatski vaš ego hoće da se izdigne što više. Vi upijate informacije od njega i o njemu. Otkrivate sve njegove male tajne. Automatski vaš ego, vaša ličnost pokušava da skine sa trona tog vašeg partnera. Jeste ga vi tu faktički postavili. U principu vama ne odgovara da budete u submisivnom položaju. Odgovara možda u početku. Odgovara vam da vas on nosi kroz život jedno vreme. Ali vi ćete onda nakupiti energije koje vam on da i ojačat ćete. Kad ojačate, htećete da preuzmete dizgine veze. Zašto? Da bi uzeli još više energije od njega. Jer kad ste u podređenom položaju, onda vam partner daje energije koliko on hoće, koliko on želi, a možda to vama više nije dovoljno. I vi hoćete da dođete u nadređen položaj, da vi komandujete u vezi, da upravljate vezom, mislim, ovo shvatite figurativno, naravno, ne bukvalno. Zato da budete na onom položaju odakle ćete moći da kontrolišete partnera i da mu uzimate više energije koja će vama ići na korist. To se stalno dešava. Kad tog partnera dovedete u položaj da je ispod vas i kad vidite da on više nema šta da vam pruži, nema neke dodatne energije, nema informacija koje vi možete naučiti od njega, novih. Pronašli ste male pukotine u njegovoj i navodno idealnoj ličnosti. Te pukotine postaju sve šire i šire. Vremenom pucaju kao stena što puca. Što kaže tiha voda breg roni. Znate tu izreku? Vi ste ta tiha voda, a on je stena. U početku ne možete ništa, ali svaki dan talasi udaraju u stenu. I krune. U jednom trenutku stena stoji i počne da puca i raspadne se na kraju. I voda pobedi. Tako i vi želite, figurativno i simbolički rečeno, da pobedite tog vašeg partnera, da ga skinete sa trona, da mu uzmete što više energije i da krenete dalje. Onda vam partner više neće biti zanimljiv. Zato što ste isisali iz njega sve što vam je bilo bitno. Svu energiju. Sve ono što vam je trebalo. Sve ste to iz njega pokupili. On je ostao za vas, simbolički rečeno, prazna ljuštura. Prazna ljuštura više nikom ne treba. On vam je pomogao da ojačate i vi sad krećete dalje u nove osvajačke pohode. To znači širenje vašeg horizonta, u proširivanje vašeg znanja u životu, upoznavanja drugih ljudi, a preko njih samog sebe,
u stavljanje vas samih u što bolji položaj u društvu. Znači sad ne samo više u odnosu na partnera, on je bio samo jedna stepenica ka vašem usvajanju što više pozicije u društvu. A partneri i ljudi sa kojima se družite su te stepenice. Posle ćete preći na nekog partnera koji vam u tom trenutku više odgovara, koji je možda na boljem položaju nego ovaj, koji ima da vam ponudi uglavnom nešto novo, nešto drugo, nešto što do sad niste znali. Znači, neku novu korist. Samo se radi o nekoj koristi. Niste vi s tim partnerom što ga volite. Vi mislite da njega volite zato što u stvari vi volite sebe, a on čini da vam bude lepo. On čini vašem egu prijatnost. Taj partner, ako lepo izgleda recimo, ako ste vi muškarac, imate lepu ženu. Ona godi vašem egu. Drugi ljudi će reći kako ova ima lepu ženu, on mora da je baš dobar frajer neki. Mada i ne izgleda nešto lepo, ali eto vidiš kako je sposoban. Uživate dok ste s njom, uživate u seksu i tako dalje, znači ona čini da vam bude lepo. I vi sebe ubeđujete da je volite, da bi bili njoj privrženi i da bi očuvali tu vezu. To je automatizam. Ali kad se zasitite ili kad prođe neko vreme pa ta žena više ne bude tako lepa, onda ta ljubav splašnjava. Ta navodna ljubav. Ona ne čini više da vam bude lepo, ona vas više ne uzdiže toliko. I vi sad već počnete da šarate levo desno, da razmišljate i da tražite nekog sličnog, neku ženu sličnu njoj kad je bila mlađa recimo. To su momenti kad muževi počnu da varaju žene. Ali to važi sve i obrnuto, da se razumemo. Da se vratimo na početak, znači našli su se dominantan muškarac i dominantna žena. Svideli su se na mah jedno drugom. Pršti od strasti, to su energije koje se poklapaju. Njihovo dete će biti superiorno. Lepi su i jedno i drugo i tako dalje. Ok, oni će se spojiti, dobit će potomstvo, ali posle svako će težiti, kao što sam objasnio u prethodnom delu, svako će težiti da dominira. I znači to će biti velika borba. U toj borbi se troši velika energija. Ako oni vide, neko od njih, da previše energije troši u toj borbi, a premalo dobija, povući će se iz borbe. Ili onaj koji pobedi, koji postane dominantan, kao što sam objasnio, kad iscrpi svu energiju iz ovog podređenog, kad više ne bude imao šta da crpi, to vam je kao, sad je možda malo, nije zgodno poređenje, ali recimo, tu su vam kao naftne bušotine. Vi nalazite mesto gde ima nafte, pravite bušotinu, crpite naftu, crpite dok ima nafte. Kad više nema, vi napustite bušotinu, tražite neku drugu. Tražite neko novo nalazište. To važi i za žene i za muškarce. Da ne bude sad da ja favorizujem muškarce i tako dalje, ne. To je univerzalno pravilo koje se odnosi na sve ljude. Pogotovo za one emancipovane žene, kao što sam pomenuo taj primjer iz tog bračnog para iz Hollywooda. Ona je njega ostavila. On i dalje jedan od najpoželjnijih muškaraca u Hollywoodu, ali i ona isto poželjna dama, i ona je njega ostavila, jer je smatrala da više nema od njega šta da izvuče u bilo kom smislu. I ostavila ga. On je pao malo u blagu depresiju, posle se nešto oporavio i još uvek je, da kažemo, jeste u silaznoj putanji, ali još uvek se drži. Tako da je mogao da sredi svoj život. Znači, to je primer gde je dominantna žena dominantnog muškarca potčinila i
kad mu je uzela dovoljno energije, kad je više nije bio zanimljiv, ostavila ga. Znači često se dešava i obrnuto da muškarci ostave žene. To vam se tako dešava. Kod običnog sveta mnogi ostaju zajedno zbog praktičnih razloga. Muškarac koji zarađuje dovoljno i koji može da ima druge žene, on će verovatno da ostavi ovu ženu kad je izgustira, tako da kažemo. To bi uradila i žena, ali nema nije dovoljno moćna ekonomski, pa nema gde. I onda to je što je, ćuti i trpi. Ali princip ljudskog razmišljanja je taj. To vam je tako i u životinjskom svetu, to je svugde tako. To je borba za energiju. Ključna stvar na svetu je energija. Sve se vrti oko energije. U nekim videima sam i pominjao da li je bitniji život ili energija, pa pogledajte taj video. To je jedan od starijih videa koji je više u filozofskom segmentu. U ovom videu smo govorili znači o tome da li alfa mužjak, odnosno muškarac i alfa ženka, odnosno žena, da li oni mogu da budu dobar i skladan par. Mogu samo u određenom trenutku koji relativno kratko traje, posle toga će svako da se bori da stekne primat i to će se vrlo verovatno završiti raskidom. Brakovi koji traju, veze koje traju su one gde neko dominira, gde ta razlika nije mnogo velika, ali neko blago dominira, tako da ovaj koji je submisivan može to da istrpi i ovaj što je submisivan ima dovoljno kvaliteta da dugo može da bude zanimljiv ovom koji je malo iznad. Takvi brakovi mogu da opstanu koliko toliko nešto duže. Ali čim su podjednaki, onda tu rivalitet postoji. Takođe, kad dođu ljudi kad počne da im opada onaj peak, odnosno prime time, kad im opada libido, kad više nisu toliko seksualno aktivni, kad dođu znači u neke poznije godine, onda isto više nema toliko borbe za dominaciju. Jer ta borba za dominaciju ima svoju ulogu u čovekovom razvoju. A kad čovek već, da ne kažem pri kraju života, jer pazite, neko misli čovek od 50 godina, to je polovina života. Pa nije. 50 godina nije polovina života. 50 godina vam je otprilike skoro 2/3 života. Možda vam još 1/3 ostala. Prosečan ljudski vek je između 70 i 80 godina. Recimo 75 godina da čovjek žive, to je neki prosek na ovim našim prostorima. Znači, to vam je 3 puta po 25. 50 godina vam je tačno 2/3 života. I to nije polovina, nego je to već debelo zagazilo na početak 3/3 života. Ljudima onda opadne libido i nemaju više ambicije toliko ko što su imali pre. I automatski ta neka borba za dominaciju koja troši mnogo energije im postane bespotrebna. Onda hoće samo svoj mir. I onda im treba takav partner, pa makar on bio i malo ispod njih, makar i nemali neke velike koristi od njega, imaće koristi što im daje duševni mir. Onda će s takvim partnerom da uđu u to, da kažemo, treće doba i da dočekaju starost sa njim ili sa njom. Eto toliko u ovom videu. Ukoliko vam ovi videi nisu dovoljni, a imate neke životne probleme, pogotovo emotivne, u ljubavnim partnerskim odnosima ili bilo šta drugo, javite se i zakažite privatne konsultacije. Te konsultacije su na komercijalnoj osnovi. To je jedan duži razgovor
Obično jedan razgovor je dovoljan, duži razgovor od par sati, gde sve analiziramo, iznesete mi detaljno svoj problem, ja ga izanaliziram i onda zajedno donesemo zaključke šta je najbolje da uradite u datoj situaciji ili da konkretno rešite taj problem ili da ga marginalizujete, da vam više ne bude bitan, pa i to neko rešenje. Jer svaka situacija ima više rešenja. Za konsultacije mi se možete obratiti putem e-maila, pošaljite poruku ili na Instagram nalog. To je napisano negde dole. Ukoliko vam se video dopao, lajkujte, delite, prijavite se na moj kanal, a mi se uskoro vidimo u sledećem videu. Prijatno!